Od 7. do 12. maja Knjaževac je bio najmuzikalnija varoš u zemlji. Festival muzičkih i baletskih škola Srbije okupio je na jednom mestu učenike iz 53 škole. Sumirajući rezultate, predsednik žirija Aleksandar Burket imao je samo reči hvale za talentovanu decu i domaćine muzičku školu Predrag Milošević. Naporno, ali veliko zadovoljstvo čuti toliki broj talentovane dece. Svaka čast profesorima u Srbiji muzičkih škola da neguju tako talentovanu decu i mi svi možemo zajedno biti ponosni na ovakav uspeh. Naravno, moram se zahvaliti direktoru škole, Predrag Milošević, direktorici Martini Milošević, na predivnoj organizaciji kolektivu koji je stvarno maksimum dao da svi budu tako dobro domaćinski dočekani, ugošćeni i naravno da ceo festival prođe u ovako divnoj. Festival je završen koncertom laureata najboljih među najboljima. A odlične rezultate na ovom takmičenju postigli su i mladi Knjaževčani. Posebno mi je drago što je naša škola i ove godine u prvoj nagradi, jer ovde se ocenjuju i škole, dakle ekipno je takmičenje. Mi smo u našoj ekipi imali 4 instrumenta, to su truba, klavir, harmonika i gitara. Od svih instrumenta samo je klavir u drugoj nagradi. I kamerni sastav, 2 harmonike, duo harmonika koji je takođe u prvoj nagradi, dakle u cilini. Naša škola je u prvoj nagradi sa 93,79 bodova. Jako mi je drago što je se ovaj 62. festival dogodio u majskim danima našeg grada. Jako mi je drago što sam videla da su svi zaista očarani lepotom našeg grada i da bi se svi rado vratili u Knjaževac, što je jako važno. Na ovoj smotri muzičkih i pedagoških dostignuća škola za osnovno muzičko obrazovanje, deca su, rangirajući se ekipno, nastupila u 53 solo kategorije, čuo se 31 kamerni sastav i 8 orkestara.